Sa razlogom, dobrim razlogom se sada nalazimo i u kuhinji. Znate kada dete kaže, moje dete neće da jede brokoli, moje ne voli papriku, a moje boraniju. Svaki roditelj se makar u nekom trenutku suočio sa onim čuvenim neću, ne sviđa mi se, ja to ne želim. E danas ćemo vam pokazati kako da vaše dete želi zdrave obroke, ali i kako da ih i vi pripremite na brzi i jednostavan način. Za to je danas zadužena Aleksandra Bezmarević. Ona je preduzetnica, ali pre svega neko ko je stalno inspirisan svojom, ali i drugom decom. I sigurno sam da je svi znate upravo zbog toga. Zdravo, Aleksandra. Zdravo. Dobrodošla na moju emisiju. I drago mi je što ovdje imamo samo tri sastojka, a već sam sigurna da će biti ukusno. Ne može jednostavnije. Za početak, evo, ja sam rekla da naravno svako od nas je prošao fazu kad je bio dete, pa i danas nešto ne volimo da jedemo. Kako se ti boriš sa tim? Imaš dvoje dece od 7 godina i od 4. Pa da, ne borim se. Ja dajem im priliku da im se nešto ne dopada, ali im ne menjam obrok. Znači, ako je to večera, to je večera. Ko želi, želi. Ko ne želi, ne mora. Znači, nikad nisam ih terala da nešto jedu. Ali ću probati 100 načina, na primjer, da im uvedem tikvicu. Moj sin, na primjer, ne voli tikvicu, ne može da je vidi očima. I onda ja ponudim, on ne želi, ja kažem ok, sljedeći put u nekoj večeri, ne znam, izrendam je, pomešam, napravim neke kao male slane palačinke. On pojede, ja mu posle kažem da znaš tu je bila tikvica. A on kao stvarno, ja kažem da, pa eto sljedeći put ako bude reći ću ti, dajem im da učestvuju sa mnom u pripremi obroka. Tako da pokušavam, nemam sad neku magičnu formulu i čarobni štapić. Ali mi je to baš važno i onda tražim stalno nove šanse i dajem njima nove šanse da im se nešto svidi. Jel to zapravo jeste poruka roditeljima da ne odustaju, da prvi put kada dete kaže ne želim, da ne bude pa on to ne voli ili ona, nego da, kao što si ti rekao, pokušavaju? Pa ja mislim da je to poruka za život. Da ne, na prvo ne zaustavite se ni vi, tako da date i deci priliku da možda u nekoj drugoj formi, možda u nekom drugom danu, u nekom drugom dobu dana date deci tu da proba nešto, možda tad ne raspoloženo, možda mu tad ne zvuči ili ne izgleda primamljivo, ali kažem, ja sa sinom imam neke metode koje još uvek pale, zato što je on mali i ima 4 godine, onda ja kažem, veruj mi, kad ovo pojedeš, brže ćeš trčati i onda on to pojede i ja kažem ajde da vidimo sad i onda mi se svi oduševljamo kako se on ubrzao navodno. I baš kada sam knjigu Nešto zdravo pripremala, ja sam u tome razmišljala, deci nije važno to kao da li ova namirnica ima vlakna, da li ova ima gvožđe, šta je to nama važno, to je njima potpuno irelevantno, ali ako ću brže da trčim, bolje da skačem, da nešto bolje radim, da imam jače mišiće, da brže rastem, to im je motivacija, tako da sam te stihove otprilike formirala. Da, ti si upravo ovde i pogledala i kada sam ja malo isto također gledala, ti si zapravo rekla da je važno da decu motivišeš i ovde imaju tako neke bodove koje prikupljaju. Prikupljaju, jeste. To su naime bodovi koje oni prikupljaju kad god usvoje neku zdravu naviku. To može da bude zdrava navika da sami sebi pripreme obrok, jer i to je nešto na čemu treba aplaudirati. A može biti i kad uvedu neku novu namirnicu, može biti kada popiju čašu vode umjesto nekog komercijalnog soka, kada izbegnu neku namirnicu koja nije zdrava. Znači, već u samoj knjizi u stihovima su navedene sve te prilike u koje mogu da osvoje poene. A također su ovdje i zdrave čoko bombice koje ćemo i mi danas praviti i to će biti kroz nekoliko minuta. Sastojci badem, bademi, urma i kakao. Evo, sve je tu. Sve nam je tu i možemo da krenemo. Može. Tako. Mislim, stvarno je jednostavno, zato što meni je bila nekako ideja da ovo mogu deca i sama da pripreme. Ja bih ovo deo po deo. Prvo bih bademe samlela. Predivan zvuk za televiziju. Naravno. Umjesto badema možemo staviti nešto drugo, lešnike, orahije ili može, bilo šta, god, da, bilo se... što. Evo, uspjeli smo i trajalo je 30 sekundi. Evo, dodaću. Ali dobro je da prikažemo u realnom vremenu zapravo koliko je to potrebno. Pa jes, stvarno je jednostavno. Ono što moram da kažem da je dobra stvar potopiti urme. Ja sam sinoć kao prava odgovorna osoba koja dolazi u emisiju potopila ove urme. Tako da ih sad ubacujem unutra i nadam se najbolje da će ovaj secko to uspjeti da uradi. A verujem da hoće, jer je ovo neke bebe. Ja sad ću malo samo pomoći kašikom da malo spustimo. A ne dodaješ vodu ili nešto drugo? Pa ne. Suštinski ne, zato što su urme natopljene već vodom. Nisam ih nešto sad detaljno cedila, ali može. Ako vidim da zatreba, ja volim odokativno. Ja sam ovdje napisala tačan recept u knjizi zato što ljudi vole da imaju tačnu meru. Ali ja volim. Ako vidim da treba, dodam malo vode, nije problem.
ovde kao bi bilo sad sjajno da se nešto drugo dešava dok mi ovo mutimo. Sve je u redu i mogu tamo gledaoci da vide da to svega traje 2-3 minuta. Koliko ti je vremena trebalo da napišeš knjigu? Odakle si krenula? Ti si imala onu svoju knjigu Nešto zeleno, koja je zaista sjajno prošla, a kako si sada došla na ovu ideju Nešto zdravo? Pa moram da kažem da sam ja, to je jedna anegdota koju sam ja već jednom pominjala, kada je izašla knjiga Nešto zeleno, ja sam rekla, kada smo birali domen, odnosno sajt neštozeleno.rs, mene je programer pitao da li si sigurna da je to dobro ime za sajt, šta ako sutra izašleš neku knjigu. Ja sam rekla, nikad više ovo neću raditi, jer kad nešto radite prvi put, to delo je jako komplikovano, ali eto, kratko je trajalo. Ali eto, sad imamo i Nešto zdravo, da. Kako si sad rešila ovaj taj problem na sajtu? Pa, ja sam ovako to shvatila, pošto smo mi taj ceo projekat nazvali Nešto zeleno, gde se ne samo dešava ta prva knjiga, već imamo i dečiju predstavu, i te neke songove i same predstave, pa imamo i te neke akcije čišćenja koje organizujemo. Ja često umem to sa ekipom sa Instagrama da sprovedemo delo i tu smo baš onako dobri i ponosimo se tim rezultatima. Ja sam shvatila da je potpuno ekološki da se jede zdrava hrana. I baš u jednom stihu tu i pominjemo, kaže, sreo sam jednog diva, pitao ga šta on jede, kaže, sve bez aditiva. I kaže, i onda taj sam div objašnjava kako je bolje sve kada je bez ambalaže, što je i ekološki, tako da Nešto zeleno je projekat, a ove dve su knjige pod njim. Ja ću samo još jednom. Naravno. Super. Evo, tamo su gledalci imali prilike malo da vide, da listam tvoju knjigu dok ti to radiš. E, ja ću sad da budem ovako vrlo jednostavna ovde, zato što da ne bi se sad slušali 600 puta secko, ja bi to jednom 2-3 minuta držala kući da lepo to sve isecka. Jasno, naravno, i kao što si rekla, po potrebi da se doda vode ukoliko je potrebno, naravno. I napravite kuglicu. Ja sam sinoć dala ćerki ovo da pravi. Nisu savršenog oblika kad prave deca, ali su savršene. Evo, to je to. Odlično. Da li da nastavim? Možeš još neku čisto da napraviš, da bismo imali da probamo. Pa naravno. I sama si rekla da deci ne voliš nešto da uskraćuješ, da ih teraš na nešto. Ali opet pretpostavljam da, odnosno, da li je bilo faza da baš nekako ništa neće da jedu, da naviknu na neke 2-3 namirnice? Nije bilo tih faza. Ja mislim da, ja sam sa prvim detetom mislila kao, a, Bog me pogleda, ovo je čista sreća. Ali sam s drugim shvatila da možda nije sreća, nego mislim da je tajna u tome da vi ako deci uvodite namirnice, a ne date im ništa baš industrijske proizvodnje, u smislu neki konditorski proizvod i tako dalje, oni će voljeti i te malo, nazvat ćemo ih bljutavije namirnice. Znači, moja deca su najnormalnije jela, brokoli, karfiol, koji ja, na primjer, ne volim najiskrenije. I prosto mi je taj sam miris kuvanja brokoli i karfiola neprivlačan. Ali oni su to voljeli. U momentu kada su probali malo začinjeniju hranu, malo ukusniju hranu, hajde da kažem pravim rečima, to im je postalo manje simpatično. Što ne znači da se ponekad ne nađe kao prilog nekom našem jelu koje spremamo u toku vikenda kad smo svi zajedno. Ali kažem, eto, trudim se. Nemoguće je da ih od... Može, naravno. Dobrodošla si da učestvuješ. Naravno, što da ne. Nemoguće je potpuno da izbegnu sve namirnice koje su nezdrave, nije ni cilj, ali ja se vodim time da se trudim da kad god mogu da im dam nešto zdravo, kao što kaže naslov knjige, da li će to da bude neka večera, pošto večera je uvek smo svi zajedno, to nam je nekako obrok koji provodimo. E, to je baš lepo. Zajedno, da. Da li će to da bude večera, da li će to da bude neka užina, da li će to da bude neki sok sveže isceđen od povrća, gde također mogu da podmetnem tikvicu, brokoli, nešto tog tipa. Zavisi od dana, ali ta moja ideja da mogu da u njihov organizam, dok sam još, da kažem, faktor u odlučivanju, oni imaju ipak 7 i 4 godine, da kad god mogu da ubace u svoj organizam nešto što je zdravo. Pa sad koliko puta dnevno, koliko često, što češće, ali eto, trudimo se da tako bude. Ja sam ovde krenula kao da brišem ruke da ne pričam ovako musa. Ne, nema veze, sve u redu, u kuhinji smo. Ali prepopustit će ti. To je skroz opravdano da evo preuzela sam ja. Koliko često, rekao si da uključuješ svoju decu, jer ovako provodite vreme u kuhinji kao što smo ti i ja sada i pravite, igrate se. Ja volim, meni je to bila jedna od najdražih aktivnosti kada sam ja bila mala pa sam sedala na pultu dok mama sprema. Umela sam to kada su bili baš mali, gotovo bebe, ono, kad nauče da sednu, da ih stavim na pult. I onda ono što pričaju svi pedagozi,
mama seče krompir, sec, pa je onda objašnjavam sve da bi brže propričali. I dalo je to efekta, baš vole. Svaki put kad vidim da nešto spremam, neko od njih pretrči u kuhinju, a meni je baš lepo da imam društvo u tim situacijama. Naravno, stvarno. Svakako. Takođe, na samom početku razgovora i pre nego što je počelo snimanje, ja sam ti rekla kada sam gledala tvoj Instagram profil da si zapravo rekla da svaki roditelj, naravno, želi da mu dete bude zdravo i to nije ništa novo. A da deca to zapravo ne znaju i nisu svesna. Ali koliko roditelji nekada zbog stresa, žurbe i svega ostalog malo i zaborave na to u smislu ja te ishrane? Ja to mogu da razumem jer ja zaboravim sigurno neke druge stvari. Pitanje je, kažem, šta je kome prioritet. Ja se nekako vodim time da dok ja mogu da im utičem na izbor, da utičem, ali neminovno je da u današnje vreme imamo toliko obaveza i da toliko, ja kažem, samo da stigneš od jednog dela, od drugog dela grada, koliko ti treba vremena, a ne nešto drugo. Tako da, prosto neminovnost je, ali mislim da decu suštinski ta tema ne interesuje. Mislim, vi kad biste pitali roditelje daj mi jednu želju za svoje dete, svaki roditelj će vam reći zdravlje. A kad biste pitali decu, neko bi rekao, ne znam, želim da imam krila, neko želim da upoznam Supermena. Neko kamion hoće i tako dalje. Ali to si sad rekla, naravno se ti trudiš da u svojoj kući jedete što više zdravo, ali tvoja deca idu u vrtić, a ova starija je krenula i u školu. Pretpostavljam, sigurna sam da odu i na neki rođendan, pa odu kod baka, deka, negde drugde. Kako se onda boriti sa tim? Recimo, ode kod neke tvoje drugarice gdje mu ona kupi određenu čokoladicu. Što je sreća? Što ja? Što niko ne sme pored tebe to da kupuje. Sreća je što ja na Instagramu toliko otvoreno pričam o tome da moji ljudi znaju. I, na primjer, ja stvarno, evo, slavili su sad skoro rođendan oboje i nije bila ni jedna čokolada upakovana u neki poklon. Oni znaju prosto. Ali kažem, šta mislim da je formula uspeha? Dok su mali, ja kad sam vodila svoje decu na rođendan, što ljudima zvuči kao strašno, ali zapravo nije, ja im kažem idemo da biramo neke čokolade pre rođendana. Mi odemo u izbor zdravih čokolada, gledamo sastav zajedno i biramo. Hoćete ovo, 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 oni biraju i kad je torta duvaju svećice, ali ne pojedu. Ja mojoj ćerki koja sad ima 7 godina, ja joj kažem Ljubavi, hoćeš tortu ili čokoladu sam ponela? Ona kaže ja bih ovaj put tortu. Ok, mislim rođendani su kad-kad, nisu sad svaki dan. Tako da je meni to skroz u redu. S druge strane, moram da kažem da dok je bila mala, ja sam gledala da kad je torta, otpeva pesmicu i mama je odvede negde, da mi je nešto drugo da pojede, bananu, čokoladu, nije ni važno. Mislim da se nekako pravi veća fama oko toga nego što jeste. Bake i deke, ako vole tu decu i ako vole vas i vašeg partnera, mislim da će razumeti da birate nešto što je dobro za njih. Ja sam uvek za to da sednem i da objasnim zašto mi to biramo. Da ne bude kao čisto neću, nego da im objasnim zašto i da budem tu u smislu da kupim neke čokoladice, da im stavimo štek. Znamo da oni vole da daju, da pomenem, da im predložim. Mislim, ja moram da pohvalim naše bake, one su se stvarno izveštile u pravljenju svih tih zdravih namirnica i nije to toliki ni bauk. E sad, kako detetu negde, ako je samo ili u parkiću, kad mu neki drugi ljudi nude hranu, ja se uvek vodim onim da se ne uzim od nepoznatih ljudi hrana dok me ne pita, pa kad me pita, ako ja vidim da je to nešto što ne mislim da je najbolji izbor, ja kažem, Ljubav, možemo preskočimo to. Ako je dete baš malo, onda nemam sad ni taj dijalog. Mislim, prosto odlučim za dete. Kao što je kad bi dete uzelo rakiju sa stola koju, na primjer, pije deda, ja ću da kažem, Ljubavi, ne može. Neću reći, pa dete želi kako majka da mu uskrati. Jeste, naravno. Ali pitaš nekad šta žele? Rekla si da postaviš na sto ako oni neće da jedu, okej, neće, ali ništa. Ma pitam, naravno. Ali da li ih pitaš? Pa naravno, ja ko svaka majka hoću da ispunjavam 1000 želja, naravno, i volim da im dajem izbor. Znači, ja, na primjer, ih pitam uveče, slana ili slatka večera? Onda najgore mi je kad jedan hoće slano, a ja slatko, znači to mi je najgora opcija. Ali i tad izlazim u susret. Naravno, nekada kad, na primjer, mi manjka namirnica u kući, kad znam da treba da idem u nabavku, ovo je večera, to je što je. Ali ih pitam, evo sad su joj rekli hoće palačinke, pa sam pravila palačinke. Zdravu opciju, znači bukvalno voda, jaja, speltino, brašno, san snova. Moj suprug, na primjer, nije ljubitelj zdravih slatkiša, ali kad mu se neki svidi, a to je, na primjer, ovaj, ili te palačinke, ja onda znam da će svidjeti i drugima. Jer deci je nekako, to čini mi se čulo, ukusa izverzirano, zato što oni nisu mnogo jeli konditorskih proizvoda i nisu ga pokvarili, što se kaže. Tako da njima i ovo dovoljno slatko, nekome ko baš voli sa puno šećera slatkiše, a ja sam isto obožavala, ovo može da bude nedovoljno, na primjer. Ali dobro, kada su urme i sve ostalo ili ako se stavi med, onda može. I da li ih vodiš nekad u neki restoran brze hrane?
Pa ne, kao ne vodim ih namenski u restoran brze hrane, ali mi sednemo u restoran i sad ja kao neću im poručiti pomfrit u restoranu, ali nek jedu, mislim, neki pekarski krompir, nešto. Biram da to bude kao manje zlo, ali ne mogu im sve uskratiti, stvarno, nije ni poenta. Mislim, i što više rastu, to je manja šansa. Ja, na primjer, nažalost, ne mogu da biram ni hranu koja se služi u vrtiću, a volela bih. Kao jedna osoba koja voli da sve drži pod kontrolom, da mogu. I nekako se nadam da ćemo generalno na ovom podneblju ići u tom pravcu da i u tim obrazovnim institucijama deca imaju neku zdravu opciju. Uvek je izgovor kao nema se novca, ali mislim da je jabuka mnogo bolja opcija od nekog kolača ili, ne znam, štrudle sa eurokremom. Mislim da je to bolja opcija, ali kažem, korak po korak. Ja ovako nekako volim i sebe da umirim, a mislim da je to dobar i predlog za druge roditelje. Menjam gde mogu. Utičem da što više jedu zdravo. Da ću sad da se odreknu svega? Neću. Ali kad su bili baš mali, ja sam bila u fazonu, onda ćete se odreći svega jer ni ne znate šta postoji. I mnogo lakše tada. Naravno, i sviđa mi se ovo što si rekla, menjam gde mogu, prljave su mi ruke. Evo, možeš ti još jednom da uzmeš svoju knjigu da vide. Ti uzmi knjigu, a ja ću kuglicu upravo da probam. Hvala ti najlepše na današnjem gostovanju. Hvala. Bilo je zabavno slušati se i naravno provesti vrijeme sa tom u kuhinji. Mislim da smo prikazali da kroz evo 10 minuta i manje može da se napravi zdrav. I ukusan. Definitivno. To sam čekala. Aleksandra, sada ću imati problem da pročitam sljedeću najavu. Pa, mogu da se zamenim. Evo, uspeću. Hvala ti još jednom.